Zdravo, to. Tako je. Moram nešto te pitati. Kako ti po ceo dan, čovječe, se išao ovdje u kafiću, piješ ekspresnu kafu, piješ konjak, dobro se oblačiš? Nikad te nisam vidio da ideš na posao, ali nikad te nisam vidio. Ovako možeš i ti da živiš. Ćao, ja sam Mile Prevara, direktor firme je Mile Prevara. Dovoljno je samo da kupiš tiket za nagradnu igru Živi kao knez. I kada mene bude, kao tebe ja. Kupite sve najlepše stvari, trenerice i kožni jakna i miris, troši na jastog i voćni kupove. O, brate! O, Mile! Jesam li ti rekao da ćeš uspjeti u životu? Jesam, Mile. Ajde, kuraj, dođeš mi 20% rabata na maržu. O, odmah. O, stvari, srpski san, pristupi našoj piramidalnoj organizaciji za ulaganje novca. Mile Prevara dođe kao Mile Kasica, razumeš? Uložiš $5 i nađeš 15 ljudi koji će da ulože još po $5-10 i to bude neki 350, 400, 500, $600 i to se gomila što je veća svojta ljudi i veća je svota novca, svojta, svota, svojta, svota, razumeš? Tako to ide, piramida, razumeš? Novi knjaz dobijat će po 5000 maraka mesečno narednih 200 godina. Uplate prima Mile Prevara. Liman 2, uplatno mesto kod trafike papilom. A može i žiralno, na ruke. Ima leba bez motike.